Poštovani gledalci, dobar dan. Dobrodošli u Glas o koroni. Epidemija nas je sve zaustavila. Zaustavila je život da bi se spasili životi. Svi smo sada okrenuti ka očuvanju fizičkog zdravlja. A kako da sačuvamo mentalno zdravlje i kako i u ovom momentu pacijentima koji su već imali određene psihičke probleme pričamo sa doktorom medicine, psihoterapeutom Zoranom Milivojevićem. Dobar dan, doktore. Dobro nam došli u ovoj situaciji. Kad kažem novo nastala situacija, da li možete prvo da nam kažete u odnosu na vaše iskustvo, kakva je mentalna slika Srbije bila pre ovog početka? Čini mi se, eto, skoro dve nedelje smo već u izolaciji socijalnoj. Mnogi se više i ne sjećaju kakav je normalan život i šta je normalan život. Da, to je pitanje na više nivoa. Znači, da li je pre ove vanredne situacije epidemije bio normalan život. Tako da, kad pogledamo unazad, znate, uvek je nešto bilo. Znači, mi praktično imamo neke, pa rekao bih, tri decenije, pa možda i više. Znači, ono, pre raspada Jugoslavije isto su bile ekonomske krize, par, nepar, pamtimo svašta. Tako da, jeste, mi smo malo zaboravili šta je normalno stanje, i to nenormalno stanje ima različita lica. Tako da i pre ove epidemije bilo je dosta problema sa anksioznošću i depresivnošću. Znači, anksioznost to je tako jedno stanje strepnje koje ljudi često ne mogu da definišu odakle dolazi, a depresivnost je, ne mislim depresija kao dijagnoza, nego baš neko stanje depresivnosti, ravnodušnosti, to je isto dugo trajalo. Tako da to vidimo po potrošnji lekova. Znači, veoma veliki smo potrošači lekova protiv anksioznosti, takozvanih benzodiazepina, i naravno raznoraznih antidepresiva. Tako je, to je bilo stanje pre. E sad, veliki potrošači mi kao narod. A recite mi, sada nam je rečeno normalno, u vanrednoj situaciji smo, poštujemo svi sve mere, ali nam je nekako predstavljeno medijski da je trenutno borba za život najvažnija. Nekako je taj strah sastavljen u drugi plan, ali videli smo da je u timu kineskih stručnjaka stigao i psihijatar koji ipak brine o mentalnom stanju ljudi. Znači, to ne sme da se zanemari u ovoj situaciji kad je borba za život. Što vi mislite da je jače? I da li neki mentalni poremeći ili problemi možda nestaju u borbi za život? Pa to je poznato još iz Drugog svjetskog rata, da neki koji su imali teška duševna oboljenja tipa šizofrenije, u uslovima koncentracionog logora su postojali mnogo normalniji. Tako da, kada je život ugrožen, onda se menjaju prioriteti, onda se probudi taj nagon za preživljavanjem i ljudi uključe, ali tako, sve te svoje mehanizme, inteligenciju i snalažljivost i tako dalje, kako bi se održali. E sad, ovo nije koncentracioni logor, znači ovo je mnogo manje intenzivno i ta neka prva faza prilagođavanja, to što ste rekli, kako zaštititi život. Znači, sad smo naučili koje mere treba da primenjujemo da bismo bili koliko toliko sigurno, smanjili strah. Ali sad opet ulazimo u jedan period čekanja, neizvesnosti, koliko će trajati, šta će biti, kakve će biti posljedice i tako dalje. I onda ljudi opet postaju uznemireni, uključujući i psihijatrijske pacijente. Tako da, moje kolege koji rade u klinikama kažu da je opet na neki način jedan talas pacijenata koji se osjećaju uznemireno, pogotovo što i te klinike malo menjaju način rada. Znači, u situaciji epidemije sve medicinske ustanove promene način rada, tako da nije tako lako doći do lekara. Da, imamo podatak da su u prvim danima od proglašenja virusa najviše poziva i bili psihijatrijski bolesnici. A zanima ili ljudi koji imaju neke mentalne poremeće?
Tako ovaj... Pa, da, kažu mentalni poremećaj ili emotivni poremećaj ili psihijatrijske diagnoze, to sve na neki način označava isto, ali ne javljaju se samo ljudi koji imaju diagnozu, nego se javljaju ljudi koji su uznemireni. Znači, veliki problem je nesanica, jer to je jedan od načina koji se ispoljava anksioznost. Znači, ljudi ili teško utonu san, znači, razmišljaju šta će biti, brige, i kad imate neko osjećanje straha, onda on luči adrenalin koji razbuđuje. A sa druge strane imate ljude koji se bude rano, ne znam, 3, pola 4, 4. Znači, oni bi želi još da spavaju, ali se nekako osjećaju odmorni, onda znaju da ako ne spavaju, da će u toku dana biti onako neispavani, slomljeni, bez energije, onda se trude da spavaju, pa ne mogu, pa se bore sa tim jutarnjim ranim buđenjima. To je isto rezultat i hormona kortizola koji se luči u stresu. Tako da, eto, i država je u stresu, i porodice su u stresu, i onda naravno i ti pojedinci koji, bilo da su sami, bilo da čine te porodice, i sad smo u stvari sa nekog modusa kvaliteta života smo prešli u modus preživljavanja. Da, na virus nismo imuni, ali da li smo imuni na strah? I koja je ta granica kada je zaista strah patološki? Ili kada je ta granica, ono, po naški rečeno, da vi kažete osobi, ma daj, nije ti ovaj ništa? Ili kada da shvatimo ozbiljno neka osoba koja nam se možda ovako kao prijatelj obrati? Da. Prvo, strah je koristan. Znači, strah osjećamo onda kada smo ugroženi. I sad, mi zaista jesmo ugroženi. Zaista postoji taj virus oko nas, ne znamo gde, nevidljiv je, je li tako? I strah nas motiviše da se zaštitimo. Ono što su mere zaštite, to je da svako brine o sebi, znači od izolacije, smanjenja socijalnih kontakata, higijene, pranja ruku, nedodirivanja, je li tako? Sve ono što smo naučili, nošenje maske, rukavice i tako dalje. Tako da strah motiviše ljude da se brane. Imate onaj segment ljudi koji se ne brane, znači koji pocenjuju opasnost i ponašaju se kao da je redovno stanje, da su ovi drugi se uspaničili bez veze i da su oni, jel tako, nisu uspaničeni. I recimo, ljudi ne razlikuju biti zaražen od biti zdrav. Jer baš mi je juče jedno rekla kao, ja, pa ja sam zdrava. Pa kako ti možeš znati da nisi zaražena? Ok, zdrava si, nemaš simptome. Ali mnogi ljudi, znači kod ovog virusa, su zdravi, ali su zaraženi. I oni to ne znaju i možda se nikad neće razboliti. Ali mogu prenositi virus dalje. I zato ti, kako ih ja zovem, neustrašivi, su u stvari veliki problem u svim epidemijama, zato što odbijaju, ili tako, smatruju da su njihova, ne znam, prava ugrožena, u tome vidi neku političku zaveru ili međunarodnu zaveru ili ko zna šta i onda pokazuju neki svoj identitet. E sad, kad su bolesti u pitanju, mislim, bolest je zaista nešto što je privatna stvar, osim kad su u pitanju zarazne bolesti. Jer u zaraznim bolestima onaj koji je zaražen, to nije samo njegov problem, nego je problem svih drugih ljudi koje bi mogao da zarazi. I zato je u epidemiologiji i infektologiji jedini u medicini taj represivni model, gde iza epidemiologa stoji država, a to znači policija, karantin, prisila, policijski čas i tako dalje. Eto, to je to. E sad, pitali ste me za taj preterani strah. Znači, kako nastaju emocije? Nastaju emocije tako što razmišljamo o tome kako je neka naša visoka vrednost veoma ugrožena i onda se javlja emocija kao reakcija na to. Znači, emocije se javljaju onda kad mi procenimo da je važno. I što je važnije, to je snažnija emocija. Važnije je snažnije. I kada su u pitanju situacije koje su negativno važne, onda se pojavljaju te neprijatne emocije koje nas u stvari upozoravaju da treba da postoji problem, da treba se zaštitimo, da ga rešimo, da se slonimo i tako dalje. Tako da ljudi koji imaju preterana osjećanja, oni u stvari imaju to katastrofično razmišljanje. I kako im pomoći?
pa razgovarajte o tome kako oni razmišljaju. I ono što je uvek najbolje, to je razgovarati sa prijateljima, ukućanima, znači šta će biti, kako ja razmišljam, ja o šta ćemo, ako bude ovo, šta ćemo, ako bude ono, i tako dalje. I onda se to razmišljanje podeli sa drugima i onda drugi kažu kako oni razmišljaju. Tako da osoba može da uporedi sa drugima i veoma često ona smanji taj, da kažem, stepen katastrofe koji pripisuje ovoj situaciji i onda se samim tim smanji osjećanje straha. A ljudi ne treba da se plaše osjećanje straha, jer emocije ne ubijaju. Emocije su u stvari evolutivna pomoć. Recimo, ja to objašnjam sa zecom. Ako bi postojali zečevi koji se ne plaše, oni bi vrlo brzo nestali sa lica zemlje. Zato što strah zecu pomaže da brže trči. Da skratim celu priču. I samim tim što brže trči, veća je šansa, jer ga on strah u milisekundi priprema telo za neku maksimalnu akciju. I onda se tako mnogo brže beži. Tako da je strah evolutivna prednost. I to važi za druge emocije. A ljudsko telo je tako napravljeno da može da izdrži i najjaču emociju, naravno pod uslovom ako je osoba fizički zdrava. Znači, svi smo čuli neku priču da je neko, ne znam, se jako uplašio pa je umro, ali tako, ali nije on umro od emocije, on je umro od nekog zdravstvenog problema, bilo da je znao za njega, bilo da nije znao, recimo, puklo mu aneurizma u mozgu ili došao srčanog zastoja i tako dalje, tako dalje. Tako da zdravi ljudi mogu izdržati i najveći strah i on u principu nije opasan. Znači, nećemo umreti od straha. Kao što ste rekli, u ovoj situaciji, kad je priča oko ovog virusa, najugroženiji su i pacijenti koji imaju već neka oboljenja. Tako da to od čega se umire, to nikad i ne možemo da pričamo. Ali rekli ste za razgovor da je on jako bitan. Vi kao psihoterapeut i savez psihoterapeuta, koliko znam, organizovali ste i besplatne konsultacije. Yes. Koliko je tu došlo do zloupotrebe? Jer vi, prvo, vas nema toliko, ne može... Može svako da se javi vama za pomoć, ali upravo to je vezano za prethodno pitanje. Kada je to zaista problem? Jer mi smo skloni da mislimo da je naš problem najveći, ali i to je u ovom momentu neprimenjivo, čini mi se. Pa, znate, mi smo kao savez psihoterapeuta odlučili da ponudimo pomoć tim ljudima koji nemaju s kim da popričaju, da koriste onaj mehanizam o kome sam ranije govorio, bilo da su veoma uznemireni ili se osjećaju usamljeno ili imaju probleme sa dosadom, nervozom. Jer, znate, neki ljudi koji su inače fizički vrlo aktivni, kada se zatvore u četiri zida, onda postaju vrlo nervozni pa agresivni, pa ljute se na ove, na one, ne znam, ukućane, može doći do povećanog stepena nasilja itd. itd. Tako smo mi pozvali kolegi. Sad trenutno ih ima preko 350. To su psihoterapeuti i studenti završnih godina. Znači oni koji su bili više godina u edukaciji, tako da imaju tu neku osnovnu veštinu da razgovaraju. I to je više pomoć u krizi. Znači nije ono prava psihoterapija pa da vi jednom nedoljno ili češće viđate neku konkretnu osobu pa s njom nastavljate, nego je to kako pomoći ljudima da razumeju svoje osjećanja, da razumiju na šta ih pokreću te osjećanja, kako da organizuju svoj život i tako dalje. I sad, pazite, to nije mala sila. Znači, svi oni nude više termina u toku dana, tako da ako 300 pomnožite, recimo, ajde, svako nudi tri sata, onda je to jedno 1000 ljudi koji mogu dobiti svakodnevno, mogu dobiti neki orijentir, neki razgovor, toplu ljudsku reč, ali i jedan kompetentan savjet. I sad ono što je interesantno, mi smo to inače za gledalce koji gledaju ovaj program, da kažem da je taj spisak na sajtu Savez psihoterapeuta, jedna reč, .org. I tamo se klikne, izađe spisak koji je po gradovima, a dobili smo i podršku od Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada, jer su oni takođe volonterski pravili nam jednu platformu, znači za susret ljudi kojima treba pomoć i tih terapeuta.
koje će biti aplikacije na telefonu i moći se skine ovako i onda će omogućiti, znači kao poput Skype-a, da ljudi jednostavno skinu aplikaciju i onda imaju, znači dve osobe, vidite dve slike, jedan je terapeut, jedan je građanin i oni imaju svoj interni, jel tako, razgovor koji je naravno i poverljiv i kriptovan, tako da niko to ne može da sluša, ali će biti, ja mislim, od velike pomoći. Da, to je divno. A pošto se vi bavite i psihoanalizom, kako objašnjavate kupovinu toalet papira u prvim momentima od početka krize? Da. Ja to svrstavam u takozvane ženske panike. Znači, da se muškarci pitaju, oni ne bi gomilali toalet papir, ali žene se plaše to nekog vanrednog stanja u smislu da neće moći da održavaju taj neki estetski i higijenski standard. I ja sam baš gledao nešto na internetu, snimke sa telefona žene koje traže da im se urede nokti. No, i sad komunikacija sa tim profesionalcima koji to rade, koji to ne žele, ali žene insistiraju, jer to deo identiteta. Znači, i video sam isto jedan dobar klip kako se žena totalno sređuje lak na kosu i tako dalje, da bi izašla u svom dvorištu da baci đubre. I onda se vraća kući. Znači, što dobro u ovim momentima. Pa, je li tako ponašanje, da kažem, adekvatno? I da li ove srpske šale, što kad ste pomenuli internet i poruke, da li je vama drago zbog toga? Da li se ponosi tom osobinom našeg naroda ili je možda i to nekad preterano? Da. Znači, neko ko je navikao da uvek bude sređen, da ima, ne znam, čistu kosu. Ali on može da se okupa kući. Da, da. Tako? Može, ali to recimo ne može ustraćen da sredi nokte. I sad, pitali ste o toalet papire. Znači, jedan od najvećih strahova je da nećemo moći da održavamo ličnu higijenu. Što mislim da muškarci nemaju, jer postoje i drugi načini, kao da se određeni deo tela peru posle. To se čak i preporučuje. To je ovako medicinski najbolje. Znači, to kod ljudi koji imaju hemoroide, da se na taj način održava čistoća tog analnog dela i tako dalje. Ali, je li tako, žene se uplaše i odmah zamišljaju da su prljave, ne mogu da se očiste, ne mogu ovo, ne mogu ono. Mirisaće, je li tako, i to je najstrašnija fantazija. Tako da, a dalje je to dobro, pa svako ima pravo da, ne znam, održava svoj identitet. Tako da, žena koja, recimo, često smatra da kad je bez šminke, da nije dovoljno lepa, a onda kada se našminka, udesi i tako dalje, onda ona postaje zadovoljna sobom i onda je ona sama sebi u redu, pa samim tim i drugim ljudima. I sad mi možemo to onako, baš kao što ste rekli, psihoanalitički da kritikujemo, da ti ljudi nisu prihvatili sebe i tako dalje, ali to je jedna sitnica i ljudi imaju pravo to da rade. Kad je u pitanju duhovitost, mi smo vrlo duhovit narod, ja isto dobijam preko Vibera od kolega te raznorazne duhovite stvari i znate, ono, neke od njih su prosto genijalne. Znači, razmišljate kako je neko uspio da se seti neče kada poveže dve stvari i onda se smete. E sad, duhovitost i humor nam pomažu da se uzdignemo iznad situacije, da podsmrtamo te situacije i da se smemo. A smeh je vrlo lekovit. Tako da je jedna od preporuka, ne samo za psihičko, nego i za telesno zdravlje, to je da se smete bar 2 minuta dnevno. Doktore, koji su najčešći problemi sada psihijatrijskim, da kažem, pacijenata? Do sada imamo skoro 2 nedelje, pa eto neki vaš pogled na te 2 nedelje. Šta je najčešći problem sada i da li se razlikuje od onih normalnih uslova? Pa, imate, da kažem, 2 kategorije. Jedno su psihijatrijski pacijenti raznorazni, ali tako, i ono što je, imate ovu situaciju u zemlji koja je neizvesna, znači na kojoj i normalni ljudi
kad kaže normalni, mislim ti koji nemaju diagnozu i tako dalje, reaguju anksioznošću. Znači, anksioznost ili teskoba, znači, ili strepnja, jedno osjećanje koje ljudi ne razumeju baš dobro. I zato je pravim paralelu sa tremom. Recimo, trema je jedna vrsta straha vezana za budućnost. Životinje ne mogu da imaju tremu jer jednostavno nemaju takav mozak koji može da zamišlja budućnost. A ljudi mogu. I sad, recimo, osjećam strah, oko mene je sve u redu, onda, aha, imam, recimo, ispit za dva dana. Dakle, taj strah mi je signal da se nisam dovoljno pripremio za taj ispit koji je predan. E sad, šta je strepnja, teskoba, anksioznost? To je kada ja osjećam taj strah, znači zašto teskoba? Zato što je tesno, gde je tesno, teško, tesno je u grudima, ljudi plitko dišu, ono, ne mogu da udahnu, sušim se grlo, nervozni su i tako dalje. Zašto? Zato što je pred njima životna situacija, znači ne jedna mala situacija koja traje dva sata, recimo ispit, nego celokupna životna situacija za koju oni procenjuju da nisu spremni, da nisu kompetentni da se nose sa njom. I sad, kad je u pitanju ova epidemija i vanredne mere i sve posljedice ove epidemije, imamo, da kažem, tri vrste anksioznosti. Ono što je bilo u početku, to je jao, kakav je ovo virus, šta će biti. Ljudi su uplašeni za sebe, za decu, za roditelje, ili tako. A onda smo malo naučili, videli smo da ovi naši stručni štab, ja mislim da vuku odlične konce, znači baš onako kako treba u epidemiji. I ljudi su se tu malo smirili. E, onda se pojavila nova anksioznost koja se tiče te neke ekonomske situacije. Znači, prvo, od mog života, ne znam, ako moje preduzeće ne radi, a preduzeće mora da mi daje platu, a ono nema toliko novca, šta će biti? Smanjit će mi platu ili ću dobiti otkaz i šta ću onda kada, u tim uslovima kada preduzeća idu, da kažem, u to neko spavanje, hibernaciju u zimski san, znači gde ću da se zaposlim, a ne znam, odgovoran sam, imam decu, pomažem ove, one, znate, i onda ljudi kad gledaju svoje živote, vide da će ih taj neki ekonomski moment dotaći, a onda ovi koji prate malo kako se to dešava u svetu, onda su i tu neke vrlo, da kažem, negativne prognoze u smislu ekonomska, globalna ekonomska recesija, onda mnoge sfere ekonomije su u velikim problemima, turizam, hotelijerstvo, transporti, cena nafte nikad nije bila ovako niska. Znači, vidi se da se tu nešto globalno dešava, što će se svakako odraziti na nas i onda se javlja ta anksioznost kako ćemo, šta će biti posle. I treća anksioznost, ali to je samo ovako da kažem retko, to je ljudi plaše se neke velike promene u načinu funkcionisanja sveta, država i tako dalje. Znači, smatraju da će možda se države osiliti u smislu tog nekog pojačanog nadzora nad građanima, jer vidimo sad, prati mobilne telefone, recimo u Izraelu, a i kod nas su rekli da prate ove italijanske brojeve, da vide da oni sede u kućama, ti koji su, naši gastarbajteri koji su došli iz... Doktore, ne mislite da je to realno razmišljanje? Gdje je to normalno? Isto ste vi pomenuli reč normalno. Šta je normalno? Drugačiji način života. Meni se upravo čini da ono što smo učili sada ne važi. Jer ako sada svi gledamo u Svetsku zdravstvenu organizaciju, čije je načelo da je zdravlje sloboda, mi trenutno slobodu nemamo. I okej, vi ste rekli da iza epidemiologa i iza epidemije uvek stoji država i da su ovo najbolje mere, što mi je i gost koji je bio infektolog i potvrdio. Ali nikada nije bila situacija dovedena na takav nivo da preterane naša odgovornost. Znači ja sada, ako sam odgovorna, ja ću sačuvati sebe i drugi i neću dozvoliti da se, na primjer, drugi zaraže ako sam ja nosioc virusa. Neću ići u grupu, ali ja ne smem sada ni tom ulicom da šetam
po zadatom, jel te, odstojanju, čak je i priroda sada, da kažem, opasnost. Znači, mi smo zatvoreni i ono što smo učili do sada više ne važe. Mislite da nije osnovan taj strah, ta treća kategorija ljudi koja tako možda razmišlja? I šta je sa pravom? Vi ste rekli da svako ima pravo da gradi ili održava svoj identitet. Koje je pravo sada? Jeste, i to je taj, da kažem, gubitak slobode je ono što najviše dotiče ljude. Mislim, dotiče i ovom redovnom načinu života. Znači, kod kuće su, pa su nervozni, pa previše jedu, pa im smete ovo, im smete ono, pa recimo, to sam primetio, ljudi izgube predstav tome koji je dan. Zato što dani liče jedan na drugi, uvek ste u istom prostoru, veći deo, ne znam, kod kuće, veći deo dana, pa sad dalje, utorak, sreda, četvrtak, šta je. Znači, ljudima to smeta. Ali, saznanje da to radimo za opšte dobro, pomaže da se strpimo, znači trpimo, i da sačekamo da se ovo prođe. Ti strahovi o kojima smo pričali do sada se više tiču ono šta će biti posle. Znači, dok je vanredno stanje, to funkcioniše na jedan način, kada vanredno stanje prođe, treba se vratimo na neke normalni način života. Znači, sloboda kretanja, sloboda ovoga, sloboda onoga, što nam je Ustavom i zagarantovano. Tako da, znači, znate, ako neko veruje vlasti, on nema tu vrstu straha, ali kod nas imate veliki broj ljudi koji ne vole ovu vlast i onda na socijalnim mrežama šire, jao, šta će biti, diktatura i tako dalje, tako dalje. Tako da ovi koji ne veruju, oni se plaše toga. Ali ja mislim da ta opasnost nije realna, jer bi onda, tako, narod bi se digao kuka i motika, što bi rekli. Jer mi smo slobodarski narod. Znači, mi smo naučili da budemo slobodni pojedinci. Znači, nismo toliko okrenuti kolektivu koliko su neki drugi. Recimo, ja mogu da uporedim sa Slovenijom. Slovenci su mnogo više nekako orijentisani na kolektivitet i vrlo brzo se organizuju kao grupa koja će nešto da uradi. Dok je kod nas puno tih takozvanih alfa pojedinaca, tih vođa, i onda kako imate, mislim, to sam jedan put ranije govorio o tome, kako kod nas pet vrlo inteligentnih pojedinaca pravi glupu grupu. Zato što ta grupa, umjesto da se bavi onim ciljem za koje je napravljena, kreni iznutra da se bori, ono, bori se za vlast, ne mogu da se dogovore, svađaju se i tako dalje. I onda se bavimo politikom umjesto da rešavamo problem. A doktor, dve stvari me zanimaju što ste pomenuli. Kuća. Zašto je kuća toliki problem? Kad smo se mi toliko navikli da živimo van kuće, jer ono sve što nas je privlačilo, što je van kuće, sada je zatvoreno. To je prvo. A drugo, kad ste spomenuli vlast ili državu, ja bi to sa druge strane. Naša psihologija, mi volimo autoritet. Mi smo uvek poštovali autoritet. Kad se to promenilo? Pričam mi kao narod, jer uvek je bila veća grupa koja je bila uz autoritet. Da li je to vođa, da li je država, da li je... Kad se to promenilo? Hajde, prvi deo. Da. Znate, ako živite na selu, pa imate kuću, pa okućnicu, pa životinje i tako dalje, onda je to, ajde kažemo, neka prirodno okruženje za čoveka i onda u tom selu nema previše ljudi. Vi ih sve poznajete, neki od njih su, pola su rođaci, znači jedan, da kažem, kao plemenski način života. E, to je ljudima prirodno. Međutim, sa industrializacijom ljudi su došli sa sela, došli su u gradove, to su tako velike spavaonice, gde u stvari nemate dovoljno sadržaja, nemate ni dovoljno zelenila, nemate ni ovo, nemate ni ono, ali ljudi nekako funkcionišu. Znači, koriste to što nudi grad, jer grad nudi neke prednosti, ima neke mane, i sad u ovim situacijama
kao što je zatvaranje u kuće, onda ste u stvari u nekom relativno malom prostoru. U prednosti su oni koji imaju terase, znači mogu da izađu, da puste pogled. Jer ako se stalno između četiri zida, onda vi gledate nešto na 5 metara. Znači onda se i oči zamore, jer oči moraju da gledaju malo ono, u daljinu, da bi se ti mišići oporavili i tako dalje. Znači, potrebno je izaći na prozor, na terasu, malo pustiti pogled, prošetati to kada nije policijski čas i tako dalje. Tako da ta frustracija, zatvorenost, gde vi u stvari veoma mali broj svojih želja možete da zadovoljite, izaziva tu neku nervozu, tu neku napetost. Znači, to jeste frustracija. Izašao bi, ali tako ne smem. Ili prvo neću, jer razumem zašto ne treba se izlazi, a onda i ako izađem u tom policijskom času, jurit će vas policija sa rotacijom i tako dalje. Tako da je to ta frustracija. I vrlo interesantno je bilo isto nešto u redakciji politike, je bila priča o tome kako ljudi koji su inače samotari, znači ono, zatvoreni u sebe, ne druže se s drugima i tako dalje, koji tako žive, kojima i njima sada smeta ova nemogućnost kretanja, policijski čas i tako dalje. E sad, gde je razlika? Razlika je u slobodi. Jer vi birate da ostanete kod kuće, da se ne družite s drugima kao samotar, ili tako? Ali možete da izađete ako hoćete. Oni to pravo ne koriste, ili tako? Međutim, kada vam država to zabrani, onda čak i ti ljudi se ne osjećaju dobro, jer shvataju da im je na neki način oduzeta neka sloboda. Ali to tako funkcioniše. A ovaj drugi deo, što ste rekli oko autoriteta, ja mislim da ne. Da, ne znam, Srbi kao mentalitet ima veliki problem sa vođama, jer su Srbi po nekim mojim analizama i tako dalje, ja to znam spljošteno društvo. To je društvo bez autoriteta, jer znate, mi se specijalizujemo horizontalno, ove će radi ovo, pa onda razmenjujemo ta sredstva u nekoj zajednici, ali kad je zajednica velika, znači preko 150 ljudi, onda mora se pojavi neko ko to vodi, ko uređuje i tako, mora se pojavi vertikala. I sad imate ta neka optimalna društva gde je ta vertikala dovoljno visoka, imate ona gde je to previsoko, to su izdužena društva u kojima ljudi slepo slušaju autoritet, i imate spljoštena društva, to su društva braća i sestara. Znači, neko hoće da bude autoritet, vi kažete, a ti će da budeš. Pa što ti, a ne ja? Mislim, ja sam bolji od tebe. Tako da, naš glavni problem, to kad je u pitanju... To smo mi, to poslednje. Da. Da, tako da, mislim, Srbi ne prihvate autoritet zato što ga u stvari ne poštuju. Znači, nemate poštovanja, nemate zahvalnosti. Mi smo društvo koje je jako opterećeno zavišću, ljubomorom. To je, zato kažem, braća i sestre, jer braća i sestre zavide jedno drugom. E sad, kad, i sad tu imate jedan paradoks, a to je da kad se pojavi neki vođa s kojim se ja ne takmičim. Zašto se ne takmičim? Zato što mu na neki način priznajem neke, da kažem, nadčovečanske kvalitete. Recimo, Tito. Tito nije bio čovek, on je bio tako neke imaginacije, onda ga ljudi slepo prate, zato što se ne upoređuju sa Titom. E, onda se pojavi Milošević, isto, mistifikacija. Znači, on se često, retko se pojavljivo u medijima, samo onda kad treba, on ima neku svoju strategiju. E, onda se pojavi Đinđić. Kakav Đinđić? Znaš, ko je on? Šta on misli? Znači, onda on nema tu, nije imao tu harizmu i zato mislim da nije mogao da bude prihvaćen od svih. I sad imamo Vučića i tako dalje. Znači, mi imamo od one Domanićeve pripovetke vođa. Znači, imamo tu neku alergiju, jer u stvari mislimo da ovcama treba vođa, a mi nismo ovce i mi ćemo sami da se vodimo. Ali ne možete tako da vodite društvo. Znači, u društvu moraju da postoje vođe i mora da postoji jedan zdrav odnos prema tim vođama, u smislu da to nisu nad ljudi, nego neko ko igra neku ulogu i treba poštovati tu ulogu.
Tako da, recimo, bez obzira šta ja mislim o predsjedniku Republike, ja ću da poštujem instituciju predsjednika Republike i poštovat ću bilo koga ko se nalazi na tom mestu ili na mestu premijera i tako dalje. I to je stvari taj, da kažem, mentalni sklop gde ljudi poštuju državu, jer autoritet države nije zasnovan na prisili, nego je zasnovan u stvari na priznavanju da nama treba država. I pazite, reč država dolazi od držati, znači ona drži narod i zato je država. I da poštujemo institucije, znači policajac me zaustavi, ja poštujem policajca, ili tako. Ali kod nas je previše onih koji ne razlikuju to podređivanje autoritetu od biti ponizan. Znači, ljudi neće da budu ponizni i sad oni dokazuju, ili tako, dižu bune, zove se ih policajac i on nastupa arogantno, umjesto da uđe u ulogu građanina, ovi ulozi policajci u ulozi građana, se to završi, da kažem, taj susret onako kako i treba. Doktore, upravo to sa stanovišta mentalnog zdravlja. Hajde da se obratimo tim ljudima, kako oni sebi da olakšaju život. Ja rekli ste, ne prihvatam, nisam ja ovca da me vođa vodi. I, na primjer, sad ako se ja odvojim i krenem negde sama i ne znam gde ću. Znači, to je možda ipak ona karakteristika našeg inata. Znači, gde je tu mentalno zdravlje? Da li je taj čovek mentalno zdrav? Jeste. Jeste. Jest. Kako onda vi radite analize? Znači, samo vam kažem, sad idemo u pravcu psihijatrizacije nekih društvenih pojava, što isto nije dobro. Znači, ne možemo koristiti pojam mentalno zdravlja za te ljude. Oni su, mislim, šta je optimalno? Optimalno je kada pojedinac poštuje sebe, ali poštuje i zajednicu u kojoj živi. Znači, može da balansira između ja i mi. E sad, šta je nešto što nije dobro? To je kad imate ja pa ja, a zajednica nije važna, znači nešto što je na neki način sebično i mi idemo u tom pravcu kao mentalitet. I zato naši ljudi postaju vrlo sposobni. Znači, oni misle svojom glavom. To je sad prednost tog što ne priznaje autoritet i tako dalje, misli svojom glavom, postaje snalažljiv. I zato naši ljudi kad odu u neko uređeno društvo, tipa Amerike, Australije, Singapura i tako dalje, oni prave jako dobre karijere. Zato što su odrasli u jednom društvu gde razmišljaju svojom glavom, a onda kao takvi dođu u jedno društvo gde mnogi ljudi se drže pravila, to znači da ne razmišljaju o nekim stvarima, pa onda naši nađu načina kako da se provuku i tako dalje. Tako da je to dobro za pojedinca, ali nije dobro za zajednicu. I drugi, da kažem, ekstrem, to je kada se ljudi utope u to mi. Znači, to su ta kolektivna društva u kojima se pojedinac smanji, postane šrafić u toj nekom mehanizmu i ta društva dobro funkcionišu kao zajednice, ali nisu dobro za pojedinca. Tako da mi ovde trebamo težimo toj nekoj sredini. Znači, da pojedinac bude važan, da misli svojim glavom i tako dalje, ali da razlikuje to biti ponizan od biti podređen i onda kada treba da se uklopi u taj zajednički, u zajedničko funkcionisanje. Znači, recimo ja sad, u ovoj situaciji, mene zovu razni, ja se svim odazivam, nikog nisam odbio, jer mislim da treba se ponašati kao vojnik. Znači, postoje to problemi mentalnog zdravlja, ljudi sa raznim osjećanjima koji ne znaju sebi to da objasne, ovo ono, i ja šaljem poruke kroz medije u onoliko koliko znam i sa dobrom voljom, jer mislim da treba doći do svake populacije. Recimo, kao ja, išao si na tu televiziju ili kod toga, uf, kao, više te ne ceni. Da, ali i tu televiziju gledaju neki građani, neki segment populacije, njima treba i oni su važni. Ja sam baš zato vas pozvala danas, jer se mi obraćamo narodu, obraćamo se građanima. I drago mi spomenuli ste, mogli bi i to bude isto pitanje. Odlazak naših ljudi u neke uređenije države. Videli smo sad u ovom momentu, kad je vanredna situacija svugde u svetu, da kažemo u većini zemalja, taj savršeni beli svet je
se vratio u svoju zemlju, znači da se, pretpostavljam, ipak ovde osjeća sigurnije, ili možda ne bi ja to sa stanovišta ekonomije pričala. Da li misle da ima to veze, da li to neki psihološki moment, znači mnogo naših građana, koliko ima informacije, se vratila u ovom momentu u tu siromašnu Srbiju od koje je srećno otišla? Da. Naši građani, kao što sam rekao, imaju iskustva sa preživljavanjem. Tako da znaju da makoliko to bude teško, neće biti baš toliko, i onda gde se oni najbolje osjećaju? U domovini. Znači, domovina ide od dom. Znači, tamo gde ti je dom, a gde je dom, tamo gde su ljudi s kojima se emocionalno povezan, rođaci, mama, tata, deca, prijatelji, tako, solidarnost i tako dalje. Tako da je sasvim razumljivo da kada tamo u tom belom svetu gde oni mogu da zarade novac, ali gde nemate odnose. Teško je uspostaviti, ne znam, odnose sa tim građanima te zemlje, jer oni uvek imaju neku distancu i odnosi su nekako zasnovani na transakciji. Ne znam, ti si radio u mojoj firmi, ja si zato plaćen. Ja prema tebi nemam nikakve obaveze. I sad, recimo, firma nema posla, doviđenja, i ovog uopšte ne zanima šta je s ovim čovekom i tako dalje. Tako da, da, naši ljudi dolaze. Čuli smo da to, ovako gledano iz aspekta epidemiologije, nije bilo baš dobro. 300.000 ljudi za neko kratko vreme da uđe, od kojih su mnogi bili inficirani. Dobro, mislim, oni su imali ustavno pravo da dođu. I možda je mogla država, ne znam kako smo tad stojali sa testovima, to je drugačije da odradi, ali svako koji je građanin države ima ustavno pravo da, koji je državljanin Srbije, ima ustavno pravo da uđe u svoju zemlju. Tako da su ti ljudi dobrodošli. Ono što je bio problem, jer znate, kad neko, ne znam, 6 meseci bio u inostranstvu pa se sad vratio, pa ga stavite, kažete mu, samoizolacija. A on nije video ovoga, nije video onoga, javi se i tako dalje. Tako da su ti ljudi bili nedisciplinovani. I zato su tako nastale još strože mere. I upravo su ova vanredna stanja, mislim, ova gde je razlog epidemiološka situacija, u stvari pokazatelj koliko je procenata zajednice zdravstveno prosvećeno i koliko je spremno da uradi ono što treba da se uradi. Međutim, uvek, znaš, tih, ne znam, 10-15% tih, da kažem, nesocijalizovanih, ti koji se ne pridržavaju mere iz ovih ili onih razloga, uvek pravi veliki problem. Ali ako je to stvarno 15%, onda je to mnogo bolje nego da je to 40% naroda. I zato bi bilo mnogo bolje da smo se samodisciplinovali na vreme, jer onda ove represivne mere ne bi ni trebale.